Beograd i Priština u ovom trenutku udaljeni su godinama od mogućeg rešenja kosovskog pitanja i to nije dobro ni za nas ni za Albance, kaže Vučić i dodaje da će biti potrebno mnogo vremena da se nađe rešenje za srpsko-albanske odnose. Beograd i Priština u ovom trenutku su godinama udaljeni od mogućeg rešenja kosovskog problema. Rešenje se neće postići za ko zna koliko godina. To je loše po srpski i albanski narod, dva najveća naroda na Balkanu. Svi su nam govorili nemojte činiti ovo, nemojte ono, nemojte da menjate granice i slično. Svako je gledao samo svoj interes, iako se radi o važnom pitanju za nas, a ne za bilo koga drugog. Dijalog Beograda i Prištine je zastao i ja se nadam da neće trajati doveka dok se ne bude moglo tražiti rešenje, ali svakako će biti potrebno mnogo vremena da se nađe rešenje za srpsko-albanske odnose. Predsednik Srbije osvrnuo se na poslednje nerazumne zahteve Hašima Tačija i oštro odgovorio da Tači zavisi od Srbije i da ne može da govori o tome šta on hoće, a šta neće, već da mora da razgovara sa delegacijom Beograda. Danas sam im rekao, čuje to Mile, rekao sam, ajde vidim sad kako ćete da rešite. Pošto ja znam da to ne može da se reši bez Srbije, e ajde vidim kako ćete da rešite. To sam rekao i Tačiju. Rekao sam, šta radiš, biti? U jednom trenutku sam mu čak rekao, jesi to sam smislio ili ti neko pomogao? Ovim rečima na srpskom jeziku, prvo sam govorio na engleskom, te kasnije na srpskom. Dakle, šta, ljudi, šta vam je, bre? A ti nećeš ovo, ti nećeš ono, ti nećeš, evo, ja neću ništa od toga. I šta sad? Ništa od toga što si predložio. Šta ćemo sad? Ali to nije dovoljno dobro, to nije pametno ni za jedne ni za druge. Mi treba da razgovaramo, mi moramo da pronalazimo rešenje. Srbi i Albanci će narednih 200 godina biti dva najveća naroda na Zapadnom Balkanu. Narednih 200 godina. Ako nećemo da uredimo odnose za narednih 200 godina, onda je to vrlo loše za sve nas. Predsednik Vučić se inače posle rukovanja sa domaćinom samita albanskim predsednikom Iljirom Metom i inicijatorima procesa predsednicima Hrvatske i Slovenije nije zadržao radi zajedničkog fotografisanja. Istovremeno mediji su primetili da se u prisustvu Federike Mogherini hladno rukovao sa Tačijem. Pa sad hladno su se rukovao, ne nego treba ne znam kako da se ljubimo ili ne znam šta da radimo. Pristojno je da se pozdravite sa nekim, kažete dobar dan i aj zdravo. Komentarišući najave albanske strane da će na svakom sastanku tražiti od zvaničnog Beograda da prizna nezavisnost takozvanog Kosova i da se njemu pripoje još tri opštine s juga Srbije, Vučić kaže da je međunarodna zajednica nezadovoljna takvim nerazumnim izjavama i da je najveća histerija prištinskih zvaničnika počela kada je tokom posete Sijarinskoj banji najavio ogromna ulaganja u tom okrugu. Niti su oni tako jaki, niti je Srbija tako slaba, ali ja nikad ne volim da se previše busam u prsa. Naša pozicija je teška i mi treba da razmišljamo o svojoj poziciji, kako da gradimo mir i kako da unapređujemo našu ekonomiju. A to, ja sam se našalio juče, još sam i Mile to rekao, još sinoć kad smo se videli, a daj što samo tri opštine, daj još neko da tražite, malo vam je to, to je. Ali da, šta to mi je, valjda, kad sam bio u Sijarinskoj banji, tad sam video najveću nervozu u albanskim medijima, sam rekao, Sijarinska banja pripada Medveđi. Ovde ćemo najveće ulaganja da pravimo i od tada je krenula opšta histerija protiv mene na svim albanskim medijima s Kosova. Valjda su, osjećajući se kao kod kuće, ljudi iz Prištine pomislili da je trenutak da govore o tome nećemo na Kosovu Republiku Srpsku, nećemo dve Nemačke, nećemo ne znam šta sve. Hoćemo Ameriku. Pa da, hoćemo Ameriku i oko svega. Ja sam ja rekao da ne vredi, možete da pozovete i Kolindu Grabar-Kitarović i Boruta Pahora i Anžeja Dudu, sve naše prijatelje, možete pozoveti i Amerikanci i sve druge. To je pitanje odnosa Srba i Albanaca. Mi to moramo da rešavamo. I ne postoji ta sila koja može Srbiju da natera da se ponaša suprotno svojim nacionalnim i državnim interesima. I rekao sam im, ljudi, uzmite se u pamet i računajte da morate da vodite razgovor, da morate da vodite dijaloga. To nije teatar, to nije pozorište u kojem to govorite za svoju javnost svaki dan, obmanjujući je i pričajući bajke o nekakvim ujedinjavanjima i o svemu drugom. Predsedavajući predsedništva BiH Milorad Dodik, koji je prisustvovao samitu u Tirani, zahteve prištinske delegacije ironično je prokomentarisao rečima da je falilo još to da Tači zatraži i Kaliforniju. Ja ne vjerujem da to je izvan onoga što jeste vlast na Kosovu. I da je organizovano tako da u tom pogledu mislim da ja tom ne pridajem nekom posebnu pažnju.
Vučić primećuje da je mnogo poštenije imati težak dijalog, ali iskren, otvoren i u miru, i da je veoma važno da obe strane razumeju koliko je bitno očuvanje mira i stabilnosti u regionu. Bolje je da ovako razgovaramo oštro, i to što je predsednik Dodik rekao, dakle, otvoreni karata, bez rukavica, uvek je to poštenije nego kad jedni drugima gladimo ruku, a ispod ruke držimo oružje. Dakle, mnogo je bolje da imamo ovakve razgovore, teške, otvorene, neprijatne, ali da sve to radimo u miru i da dobro razumemo svi da nam je očuvanje stabilnosti od suštinskog značaja i interesa. Tako da, ako očekujete lak dijalog, a da sve ovo čujete, a da sve ovo vidite, onda moram da budem iskren da je to pogrešno očekivanje. Govoreći o sutrašnjoj paradi u Nišu povodom Dana pobede nad fašizmom, Vučić je rekao da će građani moći da vide najsnažniju vojnu i policijsku paradu, na kojoj će biti predstavljeno najsavremenije naoružanje koje je Srbija nabavila. Ja mislim da ćete s ponosom moći da gledate do sada najsnažniju paradu srpske snage, srpske vojne i policijske moći. Paradi u Nišu prisustvovaće i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Vučić je građanima Srbije i Republike Srpske čestitao Dan pobede uz poruku da je srpski narod jedan od najstradalnijih naroda u oba rata i da je Dan pobede nad fašizmom veliki dan za sve nas.